Ćao drugari, dobrodošli svi u moj novi video. Danas spremamo špagete. Drugari, ja sam puno gladna, jedva čekam da ih spremimo. Da bi spremili špagete trebaju nam špagete, sos za špagete, mleveno meso za špagete. Sipali smo vodu u šerpu. Kad voda provri, stavit ćemo špagete da se kuvaju. Stavili smo 300 ml hladne vode i tu ćemo da rastvorimo smesu za špagete. Špagete se brzo prave. Potrebno mi 10-15 minuta da bi ih napravili. Prelepo mirišu i izgledaju. Jedva čekam još da ih probam. Drugari, ovo je super. Obavezno probajte ovaj recept. Drugari, ako vam se svidio ovaj video, obavezno ga lajkujte ili zapratite moj YouTube kanal Lara Bubamara, a mi se vidimo nekom od idućih videa. Ćao, volim vas vaša Lara!